Dobroveče, dragi gledalci, opet smo u Bajkama iz Pozemlja sa mnom i sa mojim gostom koji dolazi iz Subotice. Subotica je za mene jedan od, rekao bih, najlepših gradova u Srbiji. Ja ga zovem ručni rad grad, zato što prelep je prvo po svojoj kulturi i po onom što retko koji grad ima, to je da prihvata sve nacionalnosti na onaj pravi etno-domaćinski način. Ovaj momak, ja ne znam kako bi ga predstavio. Kad kažem momak, on je duhom toliko mlad, a opet generacijski smo tu blizu. Ne postoji titula u boksu koju nije osvojio, koju nije želeo da osvoji, a da je nije osvojio. I retko koji je sa rođenim ocem u isto doba imao istu titulu. On će nam to bolje objasniti. On dolazi iz tog prelepog grada. On je moj gost iz Subotice, ja te pozdravljam. Zdravite, druže. Predstavi nam se ti da bi ljudi upoznali s kim imaju posla. Ja se zovem Tomislav Anti, dolazim iz tog prelepog grada Subotice. Bavio sam se boksom oko 15 godina. Profesor sam fizičkog vaspitanja, završio sam fakultet fizičke kulture u Novom Sadu. Sad sam trener boksa kluba Spartak. Pomažem malo Radničkom Beogradu. Dugo ne sam bio trener reprezentacije, senjorske, omladinske, juniorske, svih selekcija. Nekratko vreme sam radio i u školskoj reprezentaciji, usavršao sam se u Rusiji i to je ukratko što sam mogu da vam kažem. Meni je drago da si mi gost. Ja bih želao da vidimo gde je sada onaj boks u ovo vreme, kada je u ono moje vreme bio praktično na aparativu. Da, u to tvoje vreme, znači, bio je apsolutni raspad sistema u boksu. Sada je to sve drugačije, puno drugačije. Kada je došao predsjednik boksa Srbije, Nenad Bročanin, napravio par bajpasa na tom umorenom srcu boksa i uspeli smo da ga vratimo na mesto. Znači, tamo gde treba da bude, osvajamo medalje na prvenstvima Evrope, sveta, senjorske, omladinske, juniorske, devojke takođe, treneri se edukuju, imamo par trenera iz inostranstva, iz Rusije, Kazahstana i Kube, što su tri vodeće svetske sile u boksu, tako da polako se sve dolazi na svoje. Imamo veliku podršku i od države, ministarstva sporta i omladine nam pomože. Znači, apsolutno, cijela država je naša zalepna za naš boks. U tvoje vreme boks je bio od sebe drugačije, znači ne može nijedan sport da se meri sa sadašnjim vreme i ono kada je bilo kad su mi bili mali. Ne možeš da kažeš da nije najbolji igrač svih vremena Pele, Maradona, Zidane. Ne možeš da kažeš da nije najbolji, ne znam, bokser Holyfield, Muhammad Ali, Lennox Lewis, Kličko, znači svako u svoje vreme. Jedino sportistu koji bi mogo da kažem da je najbolji za sva vremena, tu je za mene Michael Jordan. Michael Jordan je, mislim, neponovljiv i na najveće sportsko ime košarke. Ali kaži mi, ja koji sam trenirao u Radničkom nekada, u doba kada je Bašić bio eto tako kao ti aktivan bokser, pušica i ti, znaš o kojoj generaciji pričam, kod nas su ustrunjača smrdele na buđ, na kanalizaciju. Jako smo se teško snalazili za sprave. Improvizovali smo u baštama, u parkovima. Naprimjer, tada Sinđelić nije imao svoju salu za trčanje, nego istrčimo preko Ustaničke ulice, odemo u šumice i trčimo po šumicama. Da, da. Mislim, lepo je, park i priroda i to, ali da li tako treba da izgleda jedan boksarski klub? Baš dobro rekao, te dve sale, Sinđa i na Krstu, tu stvarno je bilo u lošem stanju. I mi smo tamo čak imali i takmičenje. Evo, pa sad se Radnički Crveni Krst se renovira, Sinđa više nema. Više ne postoji? Ne, ne, ali će biti, kažu, najmodernija sala Radničkog Beograda na Crvenom Krstu. Daj Bože. Daj Bože. Zato što ona to zaslužuje. To je najveći klub. Ona je iznekla, ona je u stvari fabrika. Tako, to je najveći klub. Bio i SFRJ, i Srbije, i SRJ, to je centar Beograda. To je za nas centar sveta. Bio i najmanje i najviše u bokserskoj branši, odatle je nekako ponikao i je prošao kroz to.
Tako je. Tu je moja majka pokojna igrala košarku u Radničku. Da, pa to je... Tata je trenirao rvanje sa čuvenim profesorom Čitakovićem Miroslavom, a ja sam krenuo sa, ajde da kažem, 90 godina kod Ciska Borote prvo, kao pionir sa boksom, pa sam nastavio malo. Nažalost, nisam u tom pravcu otišao, a imao sam velike predispozicije. Došli su neki novi. Ja sam kroz vreme primećivao da su mnogi mečevi otišli predaleko u tom nameštanju, u dogovaranju. To si upravo, to si upravo. Sad je to mnogo drugačije. Sad je sve biznis u tim velikim mečima. Ajde, kad boksuju za titule prvaka Evrope i sveta, pretposlednji, poslednji meč, to su prave mečevi. A do tada se biraju protivnici i pravi se skoro. A zašto tako? Tako da lakše dođe do titula. Pa je to fair? Pa nije fair. Ni. Ali ide po nekom kalupu. Tako je, po default. Tako je, da nema trnja. Tako je, brate. Pa gde je onih, ajde da kažem, hiljade litara pljuvačke iz noja i krvi koje smo mi propisali na onim... Nema više toga, vidiš. Ima, naravno da ima, ali u ovom olimpijskom boksu je drugačiji sistem. Drugačiji sistem u profesionalnom boksu. U profesionalnom boksu imaš menadžera koji te vodi, tako? I on ti se organizuje. A u olimpijskom boksu imaš žep, pa komo panci, komo bojci. E, vidiš. Meni je, evo, pre neki dan ponuđeno da odradim neki, ajde, profesionalni meč u oktagonu. Ja kažem, e, sad dođe čovek, ko što ti kažeš, to je neverovatno za staru generaciju da me pita. Hoćeš da izgubiš? Hoćete da lakše sparing ili da dobiješ? Ja kažem, bre, čoveče, jesi ti mene zvao da se borim? Da. Ili si me zvao ono, ajde neku kafansku tuču da napravimo pa da kao bijemo se da ljudi tapšu tamo. Ja ne znam da li se... Tako je, bre. Ne kapiram koji je to aranžman jednog profesionalnog menadžera da pita mene odmah u startu da li gubimo, da li se malo tučemo za publiku ili dobijemo. Što svi rade sve za pare, nema više to, vidiš gde su te menadžeri, više nema pravog viteštva. Naravno da ima, ali se organizuju i takvi menadžeri. Ali neke koga više ima u amaterskom boksu. Više, da, da. I uvek ga je bilo. Više, uvek, da. Tamo se cepalo srce. Tamo nema, tamo žrebi gotovo. Svaki dan si ideš na turnir, 10 dana boksa, 10 dana se meriš. Ti si osvojio zlatnu rukavicu. 2004. godine, da. S kim si tada boksao? U finalu sam boksao sa Rusom. Bio jak, tvrd. Bio je dobro meč, težak meč bio. Jesi u životu imao iskustva da ti sudija progleda kroz prste? Da znaš da nisi baš prošao, ali da kaže, ajde, imaš ovo ili ono titulu, nasi, domaći si ili ovo ili ono, da je neki faktor bio da je uticao na sudiju i da ti je... Verovatno je bilo, samo što ja da nisam tako gledao. Vjerovatno je bilo, moralo je da bude. Koliko sam puta nekad oštetili, vratio sam mi toliko puta i nekad, što kažeš... Jesi bio oštećen? Jesam, da. Baš... Jesam, bio sam pred dva godina. Baš ono očigledno da je situacija. Očigledno, da, da. To sam gledao. Ja sam kao mlad sa mamom gledao Beneša, gledao Mate Pavlova, gledao braću Tadiju Kačara. Gledao sam Puzovića, gledao sam sve te i imam sada čast i priliku da ih znam lično, da smo prijatelji i dovešću ih isto kao i tebe ovdje u studio, da popričamo svemu ovome, ali ti si nekako, kažu, kada spomenem tvoje ime u Subotici, u onoj šašavi, kaže, poludeo od boksa, pa, a kaže, ostao mu mozak samo, kaže, za neke duge dobre stvari. Hvala ti kao pedagoga. Da, da. Pa trener sam dugo godina, sam trener tamo u Spartaku. Mislim, čim sam završio karijeru, odmah sam počeo da budem trener. Imao sam dobre rezultate, onda sam otišao reprezentaciju i tu sam isto napravio rezultate dobre s našom reprezentacijom. Malo sam, kaže, radio i u Škotskoj nešto. I tamo sam imao dobre rezultate, tako da... Ima jedna prelepa priča koju znam o tebi. To je da si osvojio jednog dečaka. Jeste, da. Denis Ahmetović je bio moj boksar. I mama je napustila ko male, posle mu tata poginuo i ja sam ga sudski osvojio sve, znači... To je sada tvoj sin, praktično, koga si naučio boksom. Da, da, i sada je trener i on.
I nisam ga uzeo na hraniteljstvo koje se plaće, nego na sredstvo koje je džabe, da ne bi neko rekao da sam uzeo zbog para, znaš. Znači, postoji takva kuća? Postoji ta. Nisam znao to, zato što nikad nisam razmišljao o tome. Hvala Bogu, Bog me nagradio i na drugačiji način sam došao do potomstva. Prelepa stvar, plemenita stvar, mnogo velika stvar, kada je učiniš, osjeća se nekako drugačije, nadvišeno od ostalih. Mnogo lepše. I kako se slažete? Odlično. Tata i sin, pokazuješ mu sve. Jesi mu nadoknadio ono što mu je nedostajalo kroz život? Pa jesam, mislim da jesam. Sve sam pružio, sve ima. Sad živimo. Imaš i svoju rođenu decu? Imam ćerku jednu. Kako oni gledaju na njega? Pa sve je normalno. Sve je normalno? Da, sve je kako treba. Šta radiš? Jedan tvoj dan u Subotici, kakav je? Pakao. Pakao? Ja znam da prođe 150 km u gradu auto. Pa da. Koji ima 8 ulica ovako i 6 ovako. Da. I ne mogu da verujem da si non-stop u auto. Non-stop. Gde juriš, gde žuriš? Moram da stignem. Za? Za sve vas. Vas je puno, ja sam jedan. Znači, tako? Tako. Dobro. Kaži mi, tvoje iskustvo u životu, mješanje sporta i kriminala, kako je bilo? Je li ima to namještanje na silu, uticanje na sudije, na... Pa nije to bilo, nije. Mislim, možda je to bili iza zarase, pa ja to nisam vidio kao trener, takmičar, znaš. Možda je bilo, ali ja nisam nikad imao loše iskustva, tako neke stvari. Krimogen, desetstvo u boksu. Ti si čovek sportista i nevjerovatno si bio i jak i spreman i znaš da se tučeš. Jesi imao u životu prilike ili ne prilike da se ukrstiš pesnice s nekim mangupom? Pazi, svaki dečak se tukao. Tako sam tukao i ja. Možda je tu bilo nekih mangupa, možda je nije bilo mangupa, ali sam pobedio. Uvek. Znači, ja ne smijem da kažem više, tvrdim ne pobedio sam. Za mene jesi. Hvala. Čast mi je da tako jedan veliki čovjek sa toliko trofeja u životu, gde ti je granica? Pomirio sam je. Jesi. Sve si osvojio. Sve. Pošto sam što teo, to sam uzeo. U boksu. U boksu. Dobro, bilo je i drugi stvari. Zbog što sam fakultet. Upoznao sam ljude na celom svetu preko sporta. U sebe što sam tiče te strane jezika, to je sve sport. Bravo. Znači, sport je... Jesi bio u puno zemalja? Pa jesu. Lasno sam obišao zemaljsku kuglu dva puta. Koga od najuticajnijih u boksu si upoznao, a da su baš velike imena i da je na tebe ostavio baš neki poseban utisak? Misliš od boksera, takmičara? Da. Upoznao sam Klička, Valujeva, Holyfielda, Justinu sam dobro drugo. Pa ne znam stvarno, mislim sve uglavnom znam. I kakvi su momci? Pravi. Veliki sport da mora bude veliki čovjek, znaš. To znam, iz ličnog iskustva. E, tako. Mene je nekako od kriminala uvek sport odvajao mnogo više na ovu bolju stranu nego na onu lošiju. Pa sport je... Plemenitost. Sport je i za to. Tako je. Kad osjećaš snagu u sebi i kontrolišeš s njom, a ne zloupotrebljavaš. Pa nemaš... To je kada mi s mojim boksirom, nemaš ti da šutiraš Slobodnjake sa Jokićem. Nemaš ti da šutiraš penale sa Mitrovićem. Tako on s tobom ne može se bije. Nek svako se bije za bokserima, na treningu, u ringu, tako. Tako je. Košarkaški, košarkaški, futbol. A kriminalci, gde su u toj priči? Nisam poznao. Nisi, jel? Nisi imao priliku. Ne. Nije bilo ono neko, da kažem, kurčenje ili mangupiranje, pa da kažeš šta ovaj radi? Pa dobro, bilo je to. Ovaj svestan svoje nesvesti. Bilo je to. Bilo je, jel? Bilo je, bilo. I? Pa pobedi... Staklenac. Ma, da. Znam da si imao par incidenata, ali nekako si povučen što se toga tiče. U životu, onaj ko se najviše talasa da je jak i brbljiv, on na kraju prođe... Kako ne treba. Kako ne treba. Gledao sam kada u onom drti toku ili prljavom pričanju između dva oponenta ili dva rivala, sva šta jedan drugome kažu. Uvek onaj koji nekako
baš pretera u tom, u toj prljavštini, on obično izgubi u ringu. Zašto? Šta nam to govori? Svestan je da ne može da ga pobedi. I onda laja. I onda moram da ga uvredim. Nekako mi je bilo i žao, ali i poučno McGregora kad je na Habiba onako navaljivao i sve i onaj sav teatar koji njemu stoji i to je naravno i to je njegov show program, ali na kraju je nekako zatapko i ispao ono što se kaže P u tom sportu. Jeste, da, da, nije uspio. Kaže mu Habib, trebao si da spavaš. Da te uspavam kao čoveka i... Da i gotovo. Da, ali on to nikad neće da mu zaboravi tako, jer se dešavalo. Ko ti je među našim bokserima najveći? Mate Parlov. Mate Parlov, apsolutno, mislim, proglašen je za najboljeg sportistu 20. veka SFRJ, Mate Parlov. Znači, to dovoljno govorio. Ali pobedio ga je jedan naš. Koji? Koga je pobedio? Pa bio je imao, mislim... Kahriman. Ne znam da Kahriman pobedio. Ne sjećam se toga. Moguće. Ja malo bolje znam istoriju tog boksa nego što sam... Malo si se pripremio za mene još i to. Beneš, kakav ti je bio? Meni je bio vatel čoveka. Pa on je bio isto jako... Taj se bije dok... Da, da, to je hrabar bio. Je li tako? Da, da. Jesi voleo više takve nego one muljam, pa na poenu? Znaš šta, ima kome više stoji da mulja, a ima kome više stoji da kida. Taj su ne stojalo da kida. Da. Kličko je mogu da mulja. Svako ima svoj stil. Uf, nije mi se sviđalo ono Kličko, onoliki čovek. Sve neki ten guard, nešto na distanci. Ali svako ima svoj stil. Koji ti se najviše dopao od svih tih boksera? Po meni... Lennox Lewis. Znači, on je bio najbolji. Po meni. Ona njegova... Super teškaš. Da. Dobar je bio. I najbolji meč? Lennox Lewis, Vander Holyfield. Uf. Gledao sam ga nekoliko puta. Posle, kad je ušao u svu tu priču mu čelični Mike, nekako je bio sirov. Ali nije mogu ništa. Nijedan drugom. Pa nije. E su njega pobedili proporcije? Ili karakter? 181 si visok, a imaš 100 kila, znači... Tumač. Tumač, znači tako. A kratka ti je ruka? Kratka. Moraš da uđiš u njega da bi udarili. Kad su došli ovi pravi bokseri, Holyfield i Lennox Lewis, ništa. Igraju se. Sve su bili preprekidi. Koliko sam samo para izgubio na tog Tysona tada, kada je trebao da pobedi, a tada je baš izgubio. Kad je naišao na te... Dugačke pračke i kad su ga tim klasičnim direktima pobedili, izotvarali na kraju... Razmontirali ga, pa i na kraju pada. To je neverovatno, neverovatno, niko nije mogo da veruje. Niko, to je sport. Kad mu viče trener ne prilazi, samo čukaj. Pa da. Sa distanca. I gotovo, ne može ništa. Ten guard to. Ako zna da boksuje, ne može ništa. Čujem da je u Subotici... Velika koncentracija migranata. Kako je tamo situacija? Dešavali su se i neki problemi? Pa bilo je incident, naravno da ima incidenta. Nego meni je krivo što su u Subotica grad svih stanovnika Srbije, znači svih nacija i nacionalnosti. I da sad dođe neko i da tamo prave cirkus. Naravno, naša policija to sve rešava brzo, ali opet je neprijatno je. Kad pustiš dete kuće, ti ide iz škole uveče, a znaš da ima... koje kakvih ljudi na ulici. Imao sam priliku skoro da budem u Subotici. Odveo sam brata od Kristine u jednu gimnaziju. Ti si mi tu pomogao, ali o tome ćemo nakon reklama. Idemo kratko na reklame pa se vraćamo. Hvala. Dragi gledalci, opet smo tu sa našim gostom. Čovek je jedan od trofejnih boksera svih vremena u Srbiji. Hteo sam da te ispitam malo oko toga, ti i otac, ta konekcija. Da, pa otac mi je bio veliki šampion Jugoslavije, reprezentativac Jugoslavije. Ja sam uz njega zavolio boks. I on mi isto bio trener i taj podatak je interesantan da samo u istoriji jugoslovenskog boksa, da su otac i sin bili senjorski prvaci Jugoslavije, to smo čali ja. Bilo je juniorski i omladinski, to je bilo, da su obojica senjorski bili
Svaka samo čast. Nazvojite. Baš ti malo pre kad si mi rekao, ja sam nešto malo čitao, mislim malo, ja kad čitam malo, to je računa jako puno za normalne ljude. Nabio sam se informacijama, pa... Mislio sam, znaš, da ne bi se ponavljao, ja više volim ti kao sagovornik da mi kažeš, u stvari, gosti, naš uvežan gost i želi publika da čuje vezano za to. Tadašnji boks tvog tate i tebe, jel vas je spajao na poseban način? To je neka drugačija konekcija od normalnog sina. Pa ja sam tatu, mislim, zavolio boks. I onda sam počeo da treniram polako, on je bio i tamo trener, reći. I on tamo i pokajni, tamoš i Franjo su mi bili treneri i s njim dvojice su mi naučili da bokse. Isto legende velike. Da, i naučio sam da cenim druge stvari u životu. Znači da moraš da se boriš, da se trudiš. Uz boks sam uspio završiti fakultet. Ovaj fakultet fizičke kulture u Novom Sadu, završio 2000. godine. Tako da ovaj sport i... Boks je za mene, mislim, to je moj sport. Za mene je boks nešto najlepše što može da se dogodi čovjeku. To je onaj osjećaj kada gubiš prosto svest od umora, a nešto te radi kao da... Ne smiješ izgubiti. Kao da si... Ne smiješ izgubiš. Kako? Možeš pobediš. Jer boks je problem. Boks, ako si izgubio meč, vratno si dobio i batina. A batine su neprijatne, tako? Tako je. Šta nam ostane sem ovih polomljenih noseva i ovakvih glasovi koji su prehrapaveli od podliva, od oteklina, od krvavih i onih miliona aspirina koje smo popili da ove bolove u glavi sredimo nekako? Ono su obični smrtnici. Da. U čemu je razlika? U tome što mi uvijek ostati živi. Koji su negdje upisani, zapisani, prepričani, s kolena na koleno, tako? To tako ide. Koga ceni sad ovdje u bokserskom svetu, koji se zaista trudi i ide napred? Pa vidi, ovako kažem, evo, naš Bločina, predsjednik kluba, drago mi je povijest iz Crvena krsta koji ulaže maksimum, evo, Radnički pet godina bio prvak države. Inače su mi Nikšićani jedni od najboljih drugara u boksu. Ne znam kako se povezali, mi i Subotici su oni skroz s juga, a smo povezani, a to su mi na najboljih drugara u boksu. Generalno? Generalno, da. Oni su uvek bili kao onako... Stameni. Stameni, jedni od onako robustnih momaka, kad kažu Nikšić, nekako je drugačije izgledalo nego iz drugog dela Crne Gore. Jeste, jeste. I vezani su puno za tu istoriju boksa. Imaju, oni imaju, njihova, kad bi neko pisao knjigu istorije boksa, to bi bilo 4-5 debeli knjiga. Koga bi istakao to? A ima i tamo, koliko hoćeš. Gajavić je moja generacija, jedan od najboljih bokseri, tako. A si s nekim od njih ukrstio? Jesam, sa Gajavić sam boksao par puta. Bilo je tamo još par momaka kojima sam boksao. Bilo je svega, mislim, to je sport, to je boks. Šta se desi kad jedan sportista skrene na, ajde da kažem tako, na ulicu i vrati se u ulici, jer mnogi sa ulice su došli u ring? Pa vidi, koji trenira boksu u naše vrijeme? Najjači u razredu, tako? Tako, da. Oni koji su tukli najviše, kabadahije, tako? Oni su dolazili na boks. Nisu dolazili... Jer su se menjali na bolje ili su... Samo na bolje. A samo na bolje? Pa vidi nas dvojicu. Ko lutke smo. Hvala na epitetu. Nego kaži mi, ti kakve si probleme imao tokom škole? Šta ti nisi ovo i ono, a bokser si? Jel je bilo postavljanje tih pitanja? Jel znam, kaže, on boksuje. Pa onda ti mangupi dođu i kaže, a ti si neki bokser. Pa u Subotici to nije bilo možda i kod vas. Da se dešavala ta sredina. Da, kod nas to nije bilo, koliko se sećam. Bila je manja sredina, ali tako? Manja sredina, da. I malo pitomija. Prelepa je Subotica, kako se živi tamo? Lowdown, a? Milina. A je bi išao u drugi grad da živiš? Zavisi za koje pare.
Znači, ipak opet pare igraju u ljudi. Ali se vraćaš kući. Da, uvek. Uvek. U svoju rudu. Tako je, brate. Gnezdo. Šta bi istekao u tvom gradu? Paličko jezero? Paličko jezero, gradsku kuću, Zološki vrt, Narodno pozorište, arhitekturu, sinagoga. Sinagoga je treća najveća na svetu u Subotici. Ali ja sam pamtio Bosov ovaj restoran. Da, i to je isto. Koji je... Postala turistička atrakcija. Da. Ima raznu kuhinju. Da. Prelepe stvari, prelepe jeste, statue. Da. U tom kafiću, u tom objektu ugostiteljskom, ja se osjećam kao u 3-4 grada u Evropi. Da. Amsterdam ima Veneciju, da, ima... Beča malo. Beča, Budimpešte. Da, ima svega. Svega ima, da. Baš prelep lokal. Da. I često odem tamo i... Mene vezuje za Suboticu moj prvi meč. Ja nisam MMA borac, ja sam životni borac, ali borac borilačkih veština za novac i titule i neku karijeru, ja tada nisam bio. Pozvao me čovek u Suboticu, da li možeš da prvi put u istoriji Srbije stavit ćemo šestagon, jer ne možemo na fontanu od hotela da montiramo oktagon i da se potuče sa nekim Marijano Rusom. Taj Marijan Rusu je izgubio od mene za 10 sekundi, polomio sam mu jednu nogu na dva mesta i mučenik je došao tamo na onu zajedničku večeru koja se organizuje posle toga i rekao je šta je ovo bre ovo? Ko da me neko tuko nakovanje po nogama. Ja sam neki bokser, imao je 70 i nešto ovih full kontakt i bokserskih mečeva, ali, kaže, nikome nije ovako šutno nogom. Radio je na vratima. Danas je poznat u Englesku, ima svoju školu borilačkih veština i, kaže, tvoje batine su me toliko motivisale da sam postao dobar trener i od tada prosto nisam izgubio ni jedan meč. Ja, naravno, otišao sam u neke svoje vode. Kad su me pitali za meč ovako lično, ja sam pristajao vođen nekom, eto to više, nekom egom, nekim izazovom da odgovorim na taj poziv na boj, nego što me interesuje neka slava. Međutim, to što si rekao, uvek taj novac. Da li su mi ponudu koju nisam mogu da odbijem. Mogu da kažem sramno da sam dao meč jednom šiptaru za jako puno novca. Ja sam obezbedio moju ćerku za taj novac i nije me stid. Jer zašto? Nisam bio sportista karijerista, nisam isprljao ničiju titulu i nisam isprljao ime moje zemlje. Meni na dušu što sam kao hipotetički dozvolio da me neko udari 10 puta i kao gotov meč. Koliko je toga sveopšte u sportu sada? Ima toga, ima toga. Pogotovo u borilačkom. Ko ima u borilačkom, da, ja znam ti situacija, mislim, čuo sam. Ne želim nikog da imenujem i da prozivam na televiziji. To je važno da neko kompetentan kao ti kaže tako veliku stvar i da znamo da to ipak postoji. Gledao sam, pratio sam neke i mlade i srednje, a i tako malo starije koji su bili u borilačkim sportovima. Brljaju, furaju, dodirnu nekog, padnu, nese slade ga pola sata, ono je očigledno da je namještaljka. Zar ne gubi onda smisao pravi sport i taj boks gubi nekako dušu sa takvim mečevima? Naravno, pa da i tera publiku i televiziju ti tera i sa mečeva i sve. Ko se to gleda, to se vidi. Boks je sport u kome svakom i ko se ne razume, vidi da li si ga udirio pravo ili nisi. Ko je bio bolje, ko je loše, tako? Vidi se ono ko je koga istukao. Da, vidi se ko je koga istukao ili ko je ko više udaraca dobio. Tako je, mislim, prosto. To je sasvim prosto. I takva oštećenja, toliko bole da je to strašno. Da. Gledao sam mnoge naše velikane kako gube na, ajde ono što se kaže, domaćim terenu. Da. Odu u tuđinu,
oni su stranci i ukrste. I ovaj kaže, ajde. A očigledno ga je tukao ovaj naš. Da, da, pa da. Kakav je to ukus kad se vratite bez titule, a znate da je vaš. E, izgubiš volju više da treniraš? Ne, nisam gubio volju, da ti je teško. A jedini lek za poraz je pobjeda. Aha. Jedva čekaš sljedeći meč. Da? Da bi se izlečio od poraza. Tako? Koliko titula ukupno imaš? Ne. Jel znaš da izbriš? Mogu bi da izbrim, ali sad ima i dosta. Jel ima više od 100? Pa pazi, nema više od 100. Ja imam oko 200-250 mečeva u karijeri. Znači, bio sam, ne znam, desetak puta prvak. Možda malo, znači, Srbije, SRJ i SCG, ne znam nija šta. Te turnire što sam osvajao, zlatne rukave su me napomenuli, pa ne znam, imao. Da se druži sa ovim tvojim istorijom? Da, da, mi se družimo. Legendama? Moja generacija. Da, da, pogotovo mislim, to uglavnom ide vezano generacijski. Moja generacija je tu plus minus 2-3 godine. Mi se tamo vidimo, pravimo skupove, družimo se. Kaže se, pitala me jedna žena za boks. Kaže, kako kažete da je boks najplemenitiji sport? Tako je. Kad se vi toliko bijete, krvavi ste, ja se prepadnem, to meni uopšte nije humano. Zato što ne zna zašto je boks plemeni sport. Boks je plemeni sport zato što čim je protivnik nadmoćniji, prekida se meč. Tako. Jedini sport bolaču koju ne možeš da udaraš protivnika dok je na podu. Postoji određeno mjesto gdje smiješ da udaraš. Svaka greška oko mene. Znači da bude plemen. Primjene sile na drugim. Da, da, znači okej. Ako se bokser tupa se, čim si malo uzdrman, sto brojstvenu dan da se odmoriš. E tu je plemenito boksu. A tako se... Plemenite pravila. Zato se kaže da je boks plemenita veština. Da. I na kraju se zagrile. Onaj ko je tukao drugoga, ili su se tukli međusobno, pruže jednu ruku. Mi smo bili na pripremu reprezentaciji druga. Poljube se, prozdrave, treniraju. A mi zajedno živimo u sobi na turniru, idemo na finale da boksujemo prvi drugoga. Zezate se, pričate normalno. Odboksujemo da prođe meč, idemo nazad zajedno. Je se dešavano da je toliko dubok jaz među te dve osobe, pa i van ringa se obračunavaju? Kao ovi u Americi što rade. Čekaju se ispred sale, gađaju se kamenjem, razbijaju jedan drugome, satove čupaju, udaraju ove arkade. Nisam čuo to da je bilo kod nas. Ne, a? Ne. Možda pre dano kad ja bio mlađi, nisam bio u boksu, ne znam, ali... Šta je problem? Naprimjer, znao sam da moj trener, kao klinac, kad sam trenirao, naukutira čoveka ili naukutira boksera koji konstantno naukutira nekog koji ovog trenera non stop naukutira. Da. Da li je to u ležanju ili mi leži? Tako je, ležite mi, ležite i to je to. Pogledaj, sad ja tebe lagano pobedim. Da, znam. Ali nikako ne mogu da pobedim. Mi kuđu u Rupiru, ja pobeđujem sve. Ne. To je to. Kakav je to lanac, šta se tu dešava? Da li mu ne leži protivnik ili je caka u nečemu ili zna protivnik? Ne leži protivnik i to je to. Kad te neko ne leži, ne možeš mu ništa. Boći da ga pogodiš, ne možeš mu ništa. A on šta god baci pogoditi. I to se dešava. Je li ima taktike u boksu? Pa to je ti kada je 70% pobjede. Znači, ko sad ovo? Jer kada sam navaljivao kao klinac u boksu, uvek su mi govorili, polako, ne može, ovo traje... Pa da. Tada je trajalo 9 minuta, 3x3. I sad isto tako. I dalje je ostalo u amaterskom. Da. U profesionalnom idemo po kategorijima, pa teramo do 12. Da. Jako puno vremena. Obični ljudi ne znaju šta je tuča od 5 minuta. Da, to je strašno. Oni ne kapiraju to. Ne kapiraju. Da je to večnost. Večnost. Da negde već na 3 minuta pluća se toliko skupe da ne možeš da udahneš. Ne možeš da dišiš. I kao da te voz gađa posle toga. Da. Sve te boli. Kada legnemo pod ladan tuš, puna ova čaša aspirina i molimo Boga da sutra ne bude tako lepo. I znoja, i krvi, i svega. Tako je, tako je. Pričaj mi nešto iz života ovako tvog.
što bi pomenuo da publika zna, što te onako učinilo većim čovekom, sem ovog usvajanja jednog divnog deteta? Pa znaš šta, volim više da pričaju to drugi, ne ja. Da možda pričam ja o sebi, šta sam sve radio, ovi misli da sad se ove hvali, a ja sam pola zaborav, ja sam toliko dobar čovjek, znaš. Pa dobro, ali važno je napomenuti, je tako nešto važno ili tako nešto bitno ili vredno sam učinio za Suboticu, za klub, za ovu decu. Pa za Suboticu i klub sam učinio mnogo. E, to nas interesuje, da ljudi upoznaju ko si ti. Jer ljudi kad galamiš sa tim hrapavim glasom, kažu, u, evo ga ovaj ludak, tako je i negde za mene. Pa onda se zapitam, a čekaj, ono dobro delo što smo uradili. Da. Pomogao sam gradu Spartaku, mislim, boksuju, mnogo sam dece sklonio sa ulice, znaš. Školu sam mi terao da idu, obilazih u školama. Davo za užinu, za ekskurziju za more. Učinio si sportski policajac. Da, e tako, nekako. Ovo, ja sam napravio jednu parolu, jedan manje na ulici, jedan višurin. Sjeća se, pa kad si u Subotici... Dugo sam se borio. Kad u Subotici, da se... E, tako, i dosta dugo sam se borio sa time. Uspeo sam nekih 40-ak momaka da skinem sa heroina, kokaina i ostalih sranja i da dovedem u ring. Neki od njih su stvarno pokazali pravu silu, valjda, i ta frustracija, ta zatvorenost u samoga sebe, u pogrešan svet, eskalirala je da u ringu pokaže neku posebnu, skrivenu silu kojoj nije dozvoljavala droga da izađe na videlo. Da. I na kraju svega toga postojali su, evo ti, pa i Tyson je bio delikvent. Jeste. I mnogi od njih. Jeste. Sport ih izvuku. Jesiš da je toliko uticao kao na sve nas. Pa pazi, ti ako hoćeš da bude sportista, ako želeš da pobeđuješ, ti možeš da se odlučiš. Ili jari ili pare. Čak je mnogo odricanja postoje. Mnogo. Pa kako? I onda kad bi ustavio sve na jednu stranu šta dobijaš, a na drugu stranu šta gubiš, šta dobijaš, žurke gubi žurku. Izlak, izlak, bazen, bazen. Kad se bereš šta si dobio ovdje sa odbijanjem i ovdje sa neodbijanjem, vidiš da je uvek bolje biti na ovoj drugoj strani. Znači, uvek je bolje izabrati sport. Uvek je bolje. Ja kada sam savjetovo klince da idu na sport i da uče školu, šta nam ti kažeš kao kriminalac? Ti ćeš da nas učeš. Da. Pa ako sam ja životno platio jako skupo i pričam o tome vama, ne kao bajke i kao basne, nego da biste shvatili šta je bolje i dobro, a ne da se ismejavate i pravite klipove. Prave cirkus tu neki. Prave cirkus neki, a ne izvuku poentu. Da ako hoćeš da budeš krimos, ako nećeš da treniraš i ako nećeš da učiš, postaješ klošar, bre. Klošar. I sam za sebi, i za društvo, i za sredinu, i za sve ostalo. Pa klošar, imaš da? Baš čisto. Jeste, jeste. Čista je situacija. Znači, naša pouka koju uvek mi koji smo preživjeli sve to u životu, ajde, ti si nekom blažom formom dolazio do tog zaključka, ja težom da nema ništa od kriminala, da nema ništa od ulice. Onaj koji je jak da bi trebao da dođe u bilo kakav ring ili na tatami da to pokaže u tom vidu i barem će biti nagrađen nekom medaljom ili peharom. Da. Koliko se trudite sad u Subotici da podignete boks na još veće? Evo, sad smo imali osvajača bronzane medalje prošle godine u Bugarskoj, naš Subotičanin Marko Pižuric u kategoriji 80 kg, bio je treći. Znači, polako se vraćamo tu, medalje kreću. A šta bi rekao za generalno boks u Srbiji? Vraća se, eto, krenuo je na bolje, kažem. Kako je došao Bločin za predsjednika Boksa Saveza Srbije, sve ide na bolje klubu, imaju veliku podršku lokalnih samouprava koji im pomažu i finansijski, i salama, i opremom, tako da sve ide na bolje. Da, ja sam pa, znaš kako, nekako ti ljudi prođu loše kao mi, sećaju se tih buđavih strunjača i svega, da smo krpili džak sa ribarskim koncem. Da, i rukavice. Jer normalni je istruleo i počelo je da izlazi ona... Pa i rukavice isto. Pa? Nismo imali. Koji mogu, kakve rukavice? Pa nisi, i da si imao para, nisi imao da kupiš. Kada si imao kupiš tu rukavice? Imao si u kombinaciju Sport Beograd, je pravio
I sad tamo, kad ih ima, kad ih nema. Pa tiket za boks nisi ima kupioš nigde. Imao si, ja sam se ubio pravila, u Jagodini to je bilo kad ih ima, kad ih nema. Imao sam neku, ajde, sreću ili čast da uđem u Bronx, u čuvenu Everlast salu, gde od najstarijih modela do najnovijih štitnici, kacige, boks. Tu su crnci, belci, ovi, oni, mislim, geto, jedan bokserski gde je, znaš, koji je trener najveći među najvećima, koji je trenirao i Tysona i Muhameda i sve njih. Tu je, kako, kad uđeš unutra, ne pita te niko šta tražiš ovde. Da. Ja sam ušao prvi put i onaj kaže, ti jel trening ili sparing? Ja sam se začudio, rekao, čekajte, ja sam stranac. Nema veze šta radiš. Da, da. Čime se baviš i ne? Ja sam došao, ušao sam, znači u samoposlugu, izvolite. Da. Policijsku stanicu prijavite ili bajbukan? Da, da. U bokserski klub, sparing, trening ili metla, očisti ovo što drugi oznoje ili ukrvare. I začudilo me duh njihov, odmah prelazena stvar. Nema da ti kažeš ja nemam bandaže. Oni ti nađu 10. Kaže, uzmi neki iscepane tu, bilo čije smrdine, samo treniraj. Samo treniraj. Kakav je to duh? U Americi je sve usko specializovano, vidiš. Uđeš na boks, možeš da boksiš. Tako je. Tako je. Baš, to je nekako drugačije nego kod nas. Drugačije. Kod nas je bilo jedno vreme, uđeš u isto tako bokserski klub i ima dežurni kompleksaš koji odmah hoće da se dokaže u ringu, u sparingu, da te opauči, da te obori, da bi mogo da ide po kafanama i da priča. Uvijek je bio takav neki sileđe. Uvijek, uvijek. Je li tako? Jesi. Je li naletao na tebe neki? Bilo je, kako da ne. I? Je li ga propustiš špino ili odmah mu pokažeš? Zavisi koliko je bio bezobrazan. Znači, bio je čutek. Da, bilo je. Šta si? Levak, dešnjak, kontragarder? Dešnjak. Boksao sam uglavnom na distanci. Taktički, lepo. Da, da. Kretanje. Kretanje, distanca i možda uglavnom sve bili meni niži. Ajde, o tome ćemo posle kratkih reklama. Vraćamo se, kada si rekao, usvojio si to klinca. Da. I on je postao danas, porastao je, postao je trener. Da. Ali ima on svoju decu ili još može? Nema, evo, sad će da se ženi pa će da pravi decu. Bravo. Što je red. Bravo. Radi tamo u klubu, radi svašta, zarađuje, mislim, tu sam da ponem ako treba. Dobro, dečko, vas pitan, tako da... Fantastično. Znači, podigao si ga na pravi način. Da, a čerka mi igra futbal. Futbal? Futbal. Čudno, ali lepo. Da, da. Futbal igra za reprezentaciju Srbije isto i... Za reprezentaciju? Baš dobar neki. Dobar. Kakav je ženski futbal? Ima prosperitet? Pa ima, vjerovatno, mislim. Viš da se igraju, ima Ligi šampiona. Svaki sport je dobar. Ne postoji loša vežba ili loš sport. Svaka vežba i svaki sport je dobri. Bravo. Sem ovog sporta, jel si trenirao neki drugi? Košarku kao mali, baš mali. Dopala ti se, a? Pa, gledaj, trenirao sam jedno vreme, ali... Jedno vreme, 2-3 godine, 4, ne znam. Šta bi ljudima preporučio u Subotici? Da se trenira ili da se jede i pije? Da se trenira boks. Samo boksa. Pa može nešto drugo. Sebično. Može nešto drugo. Boksa nema. Tamo ima i kajaka, ima sve. Pa ima Subotica, grad sportova. Da. Sve sportova imaš. Nekako u 9-10 uveče je mir i tiša. Pa zašto moraju idu na trening ujutro? A zato? Pa moraš da spavaš. Jeste baš ono većinom svi sportista? Jeste. Pa mir, sport, Sparta, Subotica je društvo sa najviše sekcije u Srbiji. Au. Znači, od kuglanja do, ne znam, do jahanja konja, ne znam, ne znam. Baš lepo. Da, da. To nisam znao, znao sam da su vrsni rvači odavde. Pa, tu imam Štefaneka, Svetu Damjanovića. A tako? Pa, da.
Maksimović. Maksimović. Svi su, Spartak je u Rovanju možda i najtrofejniji klub na svetu. Bravo. Olimpijski šampioni imaju svetske prvake, evropske prvake. Statistiku, znam da su... Jako su dobri. Ono što se kaže, baš perfektno dobri i da se mnogo trude i da je to baš onako na nivou. Da, na nivou dobro. Koliko mladih tamo uspeju u tome, u toj nekoj zamisli, u sportu, pa odu... Je li odlazao iz tog grada, negde u veći ili... Pa odlaze prvenstveno da studiraju neki fakultete koje nema u Subotici, je li? U gradove koje ima univerzitete, Novi Sad, Beograd, je li? Najviše u Novi Sad, najviše. Ja sam, eto, silom prilika... Jedna jedina gimnazija za forenzičare u Subotici je doveo brata moje sadašnje supruge. I malecni pokazuje dobre rezultate. Hvali mi se, da. Ništa mu nismo davali u luksuzu, nekako je bio u studenskom radu. Nema ni potrebe, da. Te večeri se nastavio u studenski... Da, studenski dom. Da. Ja sam se onako nekako osetio kao malen dečko. Da. Uvek sam nekako sa tugom gledao taj jednostav nameštaj, ta oskudnost koja u stvari jača te mlade ljude, tako? Pa normalno stvar. I kad dođu u drugi grad, da nema mame, tate, brate i salate, pa počnu čvrsto da... Ti si govorio, ja sam tu šta god treba, a on si ipak snašao sam. Snašao se sam. I to volim, što donosi petice i što je dobar učenik. Dobar je. Čuo sam, hvala bi se da ima ocene dobre. Da, to je bilo. Seo sam ga bio, skoro. I to je jako retka gimnazija da forenzičari, mislim, škole. Pa nema u Beogradu, da? Da, nema. I naš, on se odlučio iz Beograda da ide u Suboticu, da su samo ostali. Da. Fantastičan. Grad je prihvatio kao svoj nekako i osjeća dušu tog grada. Svako ko dođe tamo nekako poseba neki duh ima. Vi imate i botaničku baštu, i zoološke vrti. Pa sve ima, da. Subotica ima sve. Pravi grad. Da. Nešto je bilo sa jezerom ovim... Pa dobro, sad je bilo malo zagađeno nešto, ali sad su malo te pečetače promenili i sad se malo to sve ide na bolje, bolje. Pa ima ko pliva. Mi smo kao klinici non stop visili na Paliću. Ti nisi imao da ja sadiš peške, kada su bile djeca. Na biciklu na Paliću. Ja sam, pogledaj, ja sam skakao u njega i u ono vreme. I ljudi su mi rekli, dobit ćeš neku, zapalit će ti se kožu. A niko nije dobio ništa. I ništa nisam dobio. Pa nikde dobio ništa, luposti. Ali bilo je onako žuto-zelenkasto. Zelenkasto, da. Pa to je, znaš, to je ravnicana, ne može da bude bistro jezero kao u brdovitim predelima. Da. Ja sam bio tamo stalno i trenirao sam prelepo u tom gradu. Imaš neku mir, harmoniju, drugačije mentalitet u odnosu i na Novi Sad i na... Dobro, svaki grad ima svoj protok ljudi, informacije kako se dešava. Sve je to u suštini, sve je to blizu, ali nije isto. A šta bi istekao kod Subotice tamo gde ti živiš? Pa što su ljudi dobri, gostoprimljivi, pitao mi je, niko te neće lagati prevariti. Nema takve stvari tamo? Pa redko. Imamo samo te migrante i to je to. Ali ima krimosa po Subotici? Da ima imena, ekipe? Pa ne, Subotica mi je grad. Da je bilo neko svađe, da nije bilo neko... Pa svađe je bilo, ali... Nisu rešavali oružjem ili tako? Nisu. Ne. Znači, kriminalitet je ono... Pa koliko ja znam, nema, da. E, bravo. E, sam vidio tu da si bio i u društvu nekih jačih ljudi iz vlade i gradske uprave, kao i policije, žandarmerija koja kontroliše te migrante koji su zaista preplavili tu oblast. Da. Kako vidiš Suboticu u budućnosti što se migranata tiče? Pa ja se nadam da će država to da reši, da će biti sve kako treba. Imamo vojsku, policiju, žandarmeriju, tako da će oni svim snagama vjerojatno daći sve od sebe da nam sačuvaju naš lep grad. Bio je taj jedan incident. Ja sam imao priliku nešto malo pre njega da budem u Subotici.
Vidio sam neko gunđanje nekih petorica, šestorica. Molio sam samo Boga tada je Kristina već bila u podmakloj trudnoći da ne ispadne neki incident. Da. Međutim, žalio mi se njen burazav da je već imao incident oko dobacivanja nekoj devojčici u centralnoj ulici, da je imao taj, ja nisam hteo da ti se obratim, jer nekako je tu doleteo i neki policajac u civilu, pokazao značku i tu je reagovao baš brzo. Znači da je grad ipak spreman na takve neke incidente. Jeste. Šta imaš još da nam kažeš o tvom životu? Pa da vas čekam u subotici ponovo. Šta, na jelo piće ili na sport? Na jelo piće, na treninga, sve žajedno. Ti, Žarko, želiš nas da oslabiš. Ne. Pa mi smo ovu masu, bre, stvarali sad, da izgubimo. Sve ćemo redimo sistematizovan. Da. Redom, kako treba. Uvek kad sam došao kod tebe, bio sam lepo ugošćen. Normalno. Davali ste jako veliki akcenat na klopu. Jeste. Sva vrsta klope. Svega imaš. Ima mađarskog, ima vojvođanskog, ima šumadijskog, s juga Srbije. Sve je pomešano, nekako je prelepo. Da. Mamo i ripe dobro. Sve ima. Riba, iz kojih reka? Tisa. Pa Tisa nam je blizu. Znači, Tisa je tu glavna. Pa da. Tisa nam je blizu. El pecaš? Ne. Ne, kupuješ? Pa ukupujem, šta ću? Idem po restoranima i to. Znam da si ljubite tog hedonizma, da ideš po kafanicama, da malo voliš i da i popiješ i pojedeš. Kažu da ti je čudna narav neki put, kada malo popiješ, kaže, ne smijemo onoga, kaže, ona je opasan. Ne, istina. Miran sam, ja pitam uvek. Miran, a? Malo vodu zbira. Osušila ti se usta. Čim te pitam, neko ovako pitam. Ma to. Tako da, Subotice, ste uvek dobrodošli svi. Pa možete tamo da napravite neku emisiju, što da ne. Ne samo emisiju, ja mislim da Subotica očekuju razne organizacije nekih i mečeva i toga. Da, imamo prvenstva. Imamo svako leto u Subotici jedan od najvećih turnira za bokse do 18 godina na svetu. Znači, bude oko 36-50 zemalja. Dolazi i Australija, i Novi Zeland, i Amerika, i svi su tu. Traje 5-6 dana, nekad i 7. Pripremljamo organizme zajednice, više reprezentacija. Imamo sve uslove za te stvari. Jesi znao nekog žestokog momka koji je, eto tako, po tvojom mišljenju u boksu mogao da bude nešto više, a završio je kako je završio? Pa bilo je toga, da. Bilo je tako slučajeva. Koga si poznao? Jesi znao nekog lično? Znao sam dosta. Znao sam i skoro sve. Znači, bio je tih ljudi koji su svoje potencijale i kapacitete usmjerili na drugu stranu ili nisu iskoristili svoj talent i pamet u pravom smeru. Tako da se svašta se dešavalo. Ja znam da je Jašanin, da su Lakonjić, da je Ljuba Zemunac, Giške, da su svi imali tako baš dosta talenta za boks i te borilačke veštine. A nekako je otišao sve u bestraga, što bi smo rekli. Sve, da. Šteta. Šta tam? A ima ko je svojim radom nadoknadio te stvari što su oni imali, pa je napravio neke rezultate. Sve se dešava u sportu. To što je sve moguće. Ne znam šta bi mogao više da te pitam što se tiče tog sporta. Rekli smo dosta toga o Subotici kao gradu koji širi ruke svakome. Tako je. Prihvati ga, pokušava uvek da ga napravi sportistom, da ga lepo nahrani, ugosti, da im tamburaši odsviraju najlepše pesme. U Subotici uvek imaš interesantan sportski program. Imamo fudbalsku Sparta, Prvoliga, košarkaše, odbojkaše, odbojkašice, rukomet. Znači imamo sve te sportove koji privlače publiku. Poenta ove naše večerašnje emisije što sam doveo tebe kao i sportskog radnika, i pedagoga, i jako trofejnog sportista je ta da deca
ne trebaju da se drogiraju, ne trebaju da se tuku po ulicama, ne trebaju da se svađaju, treba da dođu u sportske sale, da svoj život usmere u tom pravcu i da postanu neko i nešto. Da danas, sutra, kao ti, imaju mogućnosti da usvoje neko dete, da učine tako neku veliku plemenitu stvar ili da donesu svom ocu i majici toliko trofeja kao što si ti svom ocu koji je inače bio šampion u tom istom sportu. Evo i tebi sam donio jedan trofej, jednu zlatu medalju. Ljubite, brat. Ti si zaslužio za promociju boksa. Ljubite, brat. Hvala ti. Ova je čast. Meni jako velika čast. To se zagrize. Baš mi je drago, evo s ovim, dragi gledalci, se opraštam od našeg gosta. Možda vam nismo bili toliko interesanti što se tiče Krimi Džimi priča, podzemlja i to, ali ovaj izuzetan gost koga sam pozvao od srca ovdje da vam kaže da je sport u životu mnogo više i od kriminala i od drugih negativnih priča. Ja vas pozdravljam, laku noć, ljubi vas Kristijan. Jako umoran, ali i ovo smo danas završili. Hvala ti puno. Hvala ti, brate, baš što si mi bio gost. Ovo smo. Bajke iz podzemlja.